Ljudi moji, danas sam jako uzbuđen zato što sam danas pronašao novu LOL Surprise igricu, bukvalno. U pitanju je, ljudi moji, LOL Surprise Beauty Saloon. Znači, danas igram, ljudi moji, LOL Surprise bebe u beauty salonu. Pogledaj. Ju, vidi, ovoj bebi treba da dođe mama da joj kaže: sine, šta si to bukla? Vidi, brate, skinula se polugola beba. Oh my god, bože me sačuje, pa ovo, brate, ne do bog nikom. Uglavnom da vidimo šta je ovo, vidi, ova neka kugla, šta je ovo? 10 dijamanta, ajde, a šta je ovo, vidi, surprise. No, šta je ovo, vidi, neki every, vidi, choose premium version, what will you get? Premium 20 evra, weekly 3 evra i monthly 10 evra. Ma maš bre, daću ja tebi 10 evra, maš bre, vidi ove surprise lutkice, hoće da imaju više para da kupuju ovake bikini stvari. Pazi, molim, daj beži bre, hoću da oblačim LOL lutkice. Ajde, evo me, evo LOL lutkica, zdravo LOL lutkice. Ajde, sada radimo tutorial, ajde, šta je ovo? Vidi ovo. A, dijamanti. Sa dijamantima kupujem LOL lutkice. Oh my god, vidi, mogu da napravim svoju LOL lutkicu. Pa, brate, pusti me da napravim LOL lutkicu. Vidi, oh my god, vidi, ne mogu da napravim LOL lutkicu kako ja želim. Zato što je ovo prokleti tutorial, evo. Evo, došla LOL lutkica. Evo, hoće da sede na kauč. Evo, sedi na kauč. Dobro, šta je sad ovo, vidite ovo nešto. U, šta je ovo, 10. A, u, brate, ove LOL lutkice samo hoće pare, brate, pa nije ni čudo, brate. Polugole šetaju bebe, brate. Zamisli, vidiš polugolu bebu sa suknjicom da joj se vidi, brate. Joj, bože me, sad čuje katastrofa, oh my god. Dobro, ajde, šta sad trebamo da radimo? Sad ćemo da je stavimo ovde. Vidi, beba radi nokte. Molim vas, ako ste roditelj koji svoje bebi radi nokte, očigledno nešto nije u redu s vama. Ali, uvidi, reklama mi iskočila. Ove LOL lutkice samo hoće pare, brate. Bože me, sačuvaj. Okej, joj, vidi, sad ću bebi da sečem nokte i da je... Jao, bože. Okej, uglavnom, ajde, sad ćemo, ajde, kako da isečem nokte. Evo, vidi, grickamo je nokte sa grickalicom. Ajde, evo, vidi. Jaj, bože me, sačuvaj, vidi, na što, vidi kakve beba. Beba ima bolje nokte od mene, brate, vidi moje nokte, a vidi bebine nokte. Oh my god, pazi, sad ćemo da je turpijamo nokte. Beba ima bolje nokte od mene, vidi moje nokte. Ja svoje nokte grickam besplatno, ovako sam... Ova, brate, ide kod manikira da je sredi nokte. Nje, brate, ajde, vidi ovo. Sad joj mažemo, pazi, mažemo joj kremu za ruke. Joj, molim te, oh my god, brate, ne mogu da je... Sada stavimo lak, ajde, vidimo, koji ćemo lak. Vidite, sve trebam da platim dijamante. Ajde, crveni lak, zato što to je kao ljubav, evo, vidite. Crveni lak za bebu, eto, ljudi moji, stigli smo do toga da stavljamo bebama lak za nokte. Pa vi vidite ko je ovde budala, mislim da nisam ja, ma možda i jesam ja, ko će ga znati. Uglavnom, evo, znači sada moram kao, moram što mrzim me, ajde dalje, neću, znači na jednom noktu će da ima, brate, krunu na drugom neće, bukvalno. Uglavnom, ajde, sad otvaramo novi salon. Jaj, molim te, bože me sačuva. Jaj, bože, šta je ovo, majka moja. Jaj, bože, ja stvarno ne razumem ove LOL bebe, majke vam kažem. Znači, ajde da su mi stavili kao neku djevojku pa da razumem. Brate, ovo bebuskara, brate. Ne mogu da vidi, sad ćemo da je oblačimo, ajde vidimo kako ćemo da je obučemo. Pogledajte ovo, ljudi moji, pazi ovo, recite mi da ovaj, znači pazi, bebi smo stavili da je se vidi stomak. Pa jel vi znate koliko manijaka u svijetu postoji? Znači kako ovako oblačiš svoje dijete, brate, šta je bre ovo? Možda sam samo ja ono kao ograničen, ali ovo, brate, meni ne izgleda normalno, bukvalno, šta je bre ovo, vidi. Vidi, pa dijete mi izgleda kao neka, brate, izgleda mi kao neka, brate... Da ne kažem šta, kune vam se životom, ja ne mogu da verem, pazi nakit. Pa šta, je li ovo beba ili... Ma ne mogu, majke mi, ne mogu, brate, ide, ja izgleda da šaljem ovo moje dijete u zadrugu, brate. Izgleda mi, pazi da ocenim, jedna zvezdica, zato što promovišete blud i nemoral u ovoj igrici, bukvalno. Dobro, ajde, što ćemo sad, ajde, šta je ovo, ajde, otvorimo ovo, ajde, evo, otvaramo ovo. E, mogu ja da imam još neko, ju, vidi ova na šta liči, oh my god, ova, brate, liči kao da je fali neka daska u glavi. Joj, vidi, mogu da jedu makaruns, e, možeš da piješ sokić, vidi, ja. Aj, vidi, bebe ume da drži i čašu, brate, kako je legenda. Dobro, šta još ja mogu da radim ovde, brate? Jel mogu još nešto da radim? Aj, šta je ovo? Ovo je premium, jel da, ovo ne mogu? Nemam li ti tvoju? Dobro, evo mogu ovo, ajde da otvorimo ovo. Ajde, ovo, hair salon,
Hair salon, to nam treba, hair salon, ajde ovako, jel mogu da napravim još neku lolutkicu? Izgleda da ne mogu. A, znači samo ova lolutkica radi, se fenira i sve to, ajde idemo. Ajde, sad ćemo da peremo baby kosu, bukvalno, evo, stavit ćemo i ovo da njen outfit ne bude uništen i da vidimo šta je ovo, koji ćemo hairstyle, ajmo ovaj, brate, kao ne volim svoje dijete hairstyle, bukvalno, evo, to ćemo, evo, vidite, peremo joj kosu, vidite, čekaj, jel to beba radi blanš na kosi, pa brate, beba nema kosu da je stavljam blanš, jeste vi normalni, pa beba, to je beba, brate, ona ima, brate, bebeće dlake, brate, kako može beba da stavljamo bebi blanš na kosu, ovo je stvarno kako da uništim svoje dijete na maks, majki vam kažem, ovo je katastrofa, ova igrica mi promoviše blud i nemoral, kune vam se životom, ovo je katastrofa. Vidite, sada ćemo da stavljamo lokne, vidi, oh my god, pa ne da je spalimo kosu, brate, pa ovo je beba, nije ona spremna za spaljivanje kose, jeste normalni. Joj bože, kuku meni, šta je sad ovo, šta trebam da radim, alo bebo, vidi beba umrla, vidi beba samo trepće, ali ništa se ne dešava, vidi ovo, oh my god, alo. Alo, okej, nemam pojma što se dešava. Joj bože, ljudi moji, sad bukvalno šminkam bebu. Znači, ja ne mogu da verujem, šminkam bebu. Ju, vidi što se napučila. Ja ne znam, ljudi moji, ali samo meni neprijatna ova igrica. Bukvalno, pazi, beba mi se puči, brate. Zamisli da si se beba ovako puči, ovako... Misliš, šta mi po... Brate, ovo boleština, brate, šta je ovo, brate? Oh my god, kapiram da je ovo za malu djecu, ali brate, pogledaj. Vidi, joj bože, me sačuva, izgleda kao da se umazala čokolade, majke mi. Vidi što mi namiguje. Bože me sačuva, ovo je boleština, kune vam se, ovo boleština, majke mi. Ja sam, ljudi moji, čovjek širokog shvatanja. Ja shvatam sve. Ali ne mogu da shvatim da neko pravi igricu gde, brate, sa bebom se ponašam kao da je ne znam ni ja šta, majke vam kažem. Mislim, brate, jel mogu ja, na primjer, da dam toj lolutkici da jede, bebeću hranu? Jel mogu, brate, da radi nešto normalno sa tom bebom, da je učim da čita? Brate, učim je da se skida polugola, a ne učim je, brate, da priča i da piše i šta, mislim, stvarno ne razumem, brate, šta je ovo, brate? Joj, vidite, otključao sam ovo, a šta je ovo, brate, šta je ovo, a ovo su kao spratovi, ovo je baš neki fancy salon, ja ne znam, brate, ja ne znam kako ove bebe imaju voliko para, brate, roditelji im neki bogataši, pazi i beba da ima para da otvori salon, brate, na 3 sprata, brate, sada radimo nešto pametno, brate, sada barem kreiramo nešto, hvalim te Bože, barem nešto, brate, barem nešto da radimo pametno, kunevam se, nešto, barem ove igrice vidim pametno. Evo, napravio sam suknjicu za bebu, ovo ako neko stavi bebi, brate, katastrofa, evo sad ćemo da obojimo suknjicu, tako, dobro, šta je sad ovo, alo, a sad stavljamo suknjicu u papir, eto u papir, poslali smo poklon, ali mi je poklon, brate. Sad više neću da hejtujem lolutkice. Evo, želim da pronađem nešto lepo u ovoj igrici. Ajde, šta imamo još ovdje da radimo? Ajde, salon. Ili imam ja ovdje još nešto da radim, brate? Smorila mi igrica, brate. Ajde, idemo na drugi sprat. Ajde, idemo gore. Ajde, ide gore, tako. Pazi, beba ide sama liftom. Dobro, nebitno. Vidimo koji ćemo smuti da napravimo. Joj, vidi koliko smutija. Ajde, ajde da napravimo smuti od... Evo, lubenica, brovnica, malina, ajde, prvo ćemo da stavimo maline, evo maline, a koliko malina da stavimo, sve maline, evo sve maline, a ne, nije sve, koliko ima malina, 1, 2, 3, 4 maline, dobro, 4 maline, dobro, sad idemo brovnice, 1, 2, 3, 4, znate šta, volao bi da ovaj smoothie ja napravim u stvarnom životu, majke vam kažem, bukvalno, možda je ovo zapravo ukusno, sada 1, 2, 3, 4 lubenice i to je to, to je smoothie, bukvalno, znači, i to pazite, beba će da pije na slamčicu, znači, čak nema ni suclu, znači, to su legendarne bebe, evo, daćemo ti ovaj, evo, prijatno ti bilo, bebice, nadam se da ćeš uspjeti da popije, zato što si beba, razumeš, kao, ne znam da li znaš da, na... ovaj slamčici cuclaš, ali verovatno znaš. Dobro, šta je ovo? Pazi gimnastika, molim te, pazi beba. Tako je, bebo, evo. Evo, skidaj kilo, bebo. Tako je. A, sada je oblačim u bikini. Joj, vidio, oh my god. Ja sam se naježio, bukvalno, pogledajte. Brate, ovo je, brate, beba, brate, počet ću da plače, majke mi, brate, neprijatno mi je, majke mi. Znači, neprijatno mi je zato što, brate, ovo je beba, brate, zamisli da ovako neko radi stvarno sa svojom bebom, brate, da je oblači kao da je neka,
Jo, Bože, me sačuje katastrofa. Lajkujte ovaj video ako želite da vidite video u kome kupujem LOL lutkice, ali bukvalno. Želim da vidim koja je u stvari čarolija tih lutkica. One su jako popularne, znači sigurno postoji nešto što je zanimljivo u njima. Tako da, lajkujte ovaj video i pišite u komentarima da li želite da kupim LOL lutkice, znači nekoliko LOL lutkica, i da vidim koja je poenta u tim lutkama, zato što meni ništa nije jasno koja je poenta, zašto ljudi vole LOL lutkice kad su bukvalno prestrašne, to je beba koja se skida polugola. I to bi bilo to od mene, mi se vidimo u sledećem videu, ljudi moji, čao!